Taki idem sam. Mislio sam da ćemo na ovom putu da prođemo bez gluposti, ovo ipak ne može. Ovaj će da snima kad imamo emisiju, da se... Ja bih da nešto pitanje, mole se da možda odradimo to kao danas što treba. Šta ti je sad? A da ga ljubnem jedno? E pa sad ćeš reći nije da idem da nađem. Da se ljubiš slučaj kad je Vranjanka, ej. Vranjanka Piroćanka. Ja li Piroćanka? Perka! Rekli Vranjanka samo nešto radi. Perka te dok se. Uplela sam se. Pa uplela sam se. Dobro me. Sad ja pevam. A u stvari sam ustara, ne? Ne mogu imam tremu. Ne, ja imam. Jadna ja. Jadna s nama. Dobro je. Kuj će da plati. Nalazimo se negdje, pored nas je nešto. More! Ovo je Srpsko more, mi tamo. Gdje je garaža, gdje je Lep pogled imate sa ove bas. Joj, ne snimamo! Važno je, važno. I da maši tamo. Ili piški tamo. Znaš što je vrata? Mare. Tu blizu. Super. Kako tebi priča? Za ulicu ovo što ti nešto. Si pustila vazu ili ne? Si lepo pikila. Došli da mu vidi mi preko ovako se pogleda. Mađarka će se čakaš i mene, molim. Dobro, Marina. Ili se drži mi djeca. Dobro da ti držim. Da. Mnogo jetni. Evo, da liču mesta dokaz da Mi ovo nemamo tamo u Resavici. Ili te. Znaš ko je?
Šta sam snila nogi? Šta ti je bre? Kolju, Peto! Šta ga je? Šta reći? Baš je naša nova porno stara učiteljica. Da im je vanzemaljca. Neće da stoji. Mora sad nešto da kaže za kameru. Šta? Neće da ti stoji. Neće skidati. Skidaš. Onaj dečko u gej majici tamo. To je padljičara na padljičarama. Polako bre, polako, to je žensko. Gledaj, blago teleći pogled. Blago teleći njegova padljičara ima padljičaru, a padljičara ima gliste. Lele. Vesna, umorila si kauču. Gledaj, pokupi bravo. Kupi ovo bre! Jedi govno bre! Umorila si kantu, Vesna. Ustani, recimo da Ti, pokupi. upravnik! Upravnik! Kaži ovaj fizikalac da pokupi. Kupi to! A ja sedim ovdje kako to. Pokupi bre! Brže! Ivane, bolje da stani. Daj ti retardiraš sve. Ovo ga napravo. Evo je planci. I oni meni objašnjavaju da to u veću ne sajde. Pedo bre! Znam da sam lep. Pa pokupi, to si majmun jebote. Majmun bre, ajde. Pokupi skante peda da snima. Da se prikažeš našim resavčanima. Ovo stvarno nije strano. Ajde. Ti si u Flinu, ajde. Evo stigla sam. I šutiraj to napolje. Vesna svi. Služit ćemo te kod Olivera Dulića, ti kažem. Slobodno je. Uhvatili smo da se garamo. Na trotoaru i kolovozu ima ljudi. I Srbija čeka Šešelja, hoće će ga dočekati. Hoće. Nema gori od tebe. Njihao! Moj ti upao. Sanja, kaži nešto na kineskom. Čaši ili neki. A? Šiše. Šta znači to, majke ti? Milica. Oćao Milica. A? Oćao Milica. Molim. Šta sam sad uradila? Pitam devojku kako se kaže na kineskom. Žabe, Petrice, nema. Imamo ložku i idemo gore. Tebi izgleda mnogo lepo u ovoj državi kad ne znaš ko su ministri ovo. Aman, pedo više. Pokuši ceo... Kako si lepa, Milica, si spremila lepo. Da, Milice. Dobro, bre. A vama možeš se slikaš, a sad ne možeš se snimaš. Ne volim da se snimam, volim da se slikam. Pa ti kao poziraj, znaš, a peda će da...
žena kući. To samo za ženski, a? Onda ja mogu Moram čuraci. Polako, Milice, polako. Milice, ti si sklona ti polako. Joj, Bože. Ja sam rekao ja danas umiram. Da li si snimio ovaj pad? Verovatno je. To je kraj što treba. To pravo kraj što. Mi prvi. Pedro, man više portali da me snimaš. Jao! Jao, Petronićeva! Brate, nemoj mene, ja sam mnogo ružan, brate, zelo. Evo koji cigani, glikajte, ciganska poslove, mali to. Ajde se čas na selu da muzika odmah namontirajte to tamo. Gdje su dokore? Velika šminkernica desna naša. Znaš tamo? Pa desno. Evo. Ajde, bre! How do you? Da čovjek već snimao. Imamo mi, violinu imamo mi. Zbog mikrofona bi se podazio. Imamo i mi. Evo tamo oni, evo. Dobro, sad kad se dese pa će da vidimo. Večeras imamo harmonika, violina, klarineta. Ali čara sam mi treba zavoliti da nam ne treba. Šta? Moram ja da igram. Ćao, Misa. Evo nešto. Ostavi to jebemo, mater, do 3 ujutru ti je prepušta, majde. Dobre, pa ne njemu. Sad, ja sam sad si mislio. Ja dajem ništa, nešto. Boj mi se, be. Evo. Još te nešto čini. 5. Beži mi tu kameru. Ti meni nisi znao. Da se malo odgovorit će se svi nabijemo i onda... Ajde, ništa, ja ću da već smetim. Onda Dejani bude tamo i super. Nema panci, Kvedo, nema. Kriza, to kod peca tamo. Alo, ajmo što prije.
Ajde, imamo da odigramo. Dobro, može Šuki.
Soke lemenke. Zašto? To je lutajuća kamera, gledaj kako luta. Samo čas. Jesi samo. Dragi prijatelji, znači ovako neformalno, da vam poželimo dobrodošlicu, to ćemo i večeras, ali sad idemo na ručak, posle ručka imate voljno i posle toga spremanje i defile. Defile kreće u 6:30, koncert u 7. Eto, hvala. Evo, samo 5 minuta. Ne sad. Ručak! Nemoj sad da vas snimaš, molim te. Ovako je najave. Pedo, aman, dosta. Dosta sam ja bila za bolji život. Broj 1, bolji život. Jag får inte ihåg för mig. Čuti pri! Ti si snimao što se... Pa šta mene stalno, ne?